I ćao ljudi, ja sam Saša i dobrodošli u moj novi YouTube video. Long time no see. Prošle nedelje sam krenuo malo da snimam TikTokove i Reelse da se vratim u formu, ali tamo se čovjek ne može ispričati lepo. Stalno moram nešto da se skraćujem, da razmišljam šta ću reći, kako ću reći, posle i to što kažem kada editujem moram pola toga da izbacim jer ne mogu baš da objavim Reels od 5 minuta. Tako da eto nas ovde na starom poznatom mestu. Sada svake nedelje u 12 izlazi po jedan YouTube video i iskreno se nadam da će to biti realistično za izvesti. Ja sam se za danas pripremio, tu su mikrofon, setup, da me lepo čujete, vidite, bolje nego ikad ranije, jer umeđu vremenu meni ovo postoji posao. Tu mi je laptop gde sam napisao teze šta sve hoću da vam ispričam, da nešto ne bih zaboravio, jer sam u suštini ovaj video podelio u nekoliko etapa da bi prešli sve ono što mislim da je bitno. Ovo je format na koji sam ja navikao, pa ajde da vidimo koliko ga se sećam. Prvo ću za sve vas koje zanima da uradim kratak recap šta se desilo u ovih 5-6 godina od kako me nije bilo ovde. Prvo, moram da kažem, iako sam od uvek snimao one videe kako ću biti forever alone i šta su sve problemi veza, ipak u ovih poslednjih 5-6 godina pronašao sam ljubav svog života. Nadam se da će da opravda ta visoka očekivanja. Upoznali smo se na snimanju jedne reklame, ona je radila u organizaciji, a ja sam radio na snimanju i onda smo ušli u vezu i kroz vreme zapravo kreneš da osjećaš da je to. Nema tu nekog algoritma koji to izračuna i kaži ti to je to, nego samo osjetiš unutar sebe i ako vi to ne osjećate, onda verovatno nije to i evo nas gde smo danas. A gde smo to danas? To je da su među vremenu desila i veritba, imam ceo snimljen vlog na tu temu i to je baš jedna prelepa uspomena i vidim da je sad dosta popularno da devike sami biraju sebi prstenje, što je meni iskreno čudno, mada kad vidim kakav ukus imaju neki momci, možda i nije čudno, možda i pametno što sami izaberu. Ovaj prsten sam ja sam izabrao i imate ceo proces u tom vlogu i baš mi je drago što je bilo tako i što je cela ta veritba bila iznenađenje. Svadbu smo napravili baš da bude po našem ukusu i vidim sad po TikToku isto dosta ljudi koji pričaju kao nemojte trošiti pare na svadbu, kao to je bacanje para. Ne slažem se uopšte. Možemo pričati na tu temu, ali ja mislim da je to stvarno jednom u životu i nadam se da je jednom u životu i verujem da je jednom u životu. I mislim da to baš zasluži da se napravi da bude kao iz bajke za vas, iz vaše bajke. A najbitnije sam ostavio za kraj. Zamislite, ja imam bebu. Dobili smo našeg malog sina koji je najslađe stvorenje na svetu, ono tamo opet nešto baca i lupa, nadam se da to ne čujete. I taj moment kad sam postao tata je stvarno neki spoj emocija koje nikad nisam osjetio, to je baš neopisivo. Stvarno sam se uverio da ništa ni lepše ni emotivnije od toga nema. Ali je jako čudan osjećaj da smo mi sad kao roditelji i gledam ga i kao ja sam tebi tata, ti kao zavisiš od nas. Mi ako ti ne damo da jedeš, ti kao nećeš jesti. Sada taj koncept roditeljstva mi je toliko mind blow da mislim da kad bi samo time hteo da se bavim imali bi o čemu da pričamo svaki dan. I evo, poslednja bitna stvar je to je da su mi videografije i fotografije stvarno postale posao i to je sve krenulo od ovog mog YouTube-a jer su me tako moji prvi klijenti i otkrili. I to je ono kad vam kažem da se bukvalno sve dešava s razlogom i da svaka stanica vodi jedna od drugih, ali ajde, nećemo sad filozofirati, idemo na temu ovog videa, kako sam i zašto ja prestao da snimam. Prvi razlog, onaj šta se prvo desilo, to je bilo leto, početak jeseni, kad sam ja objavio negde poslednji video, to je što je kretao ispitni rok i ja sam stvarno u tom trenutku već morao da se uozbiljim i da spremam ispite i bio sam u fazonu, ostavljam sad sve po stranu, nema distrakcija, samo učim, idem da položim sve šta mogu i to je to, vraćam se na YouTube posle toga, međutim, nažalost to se nije desilo, a još gora stvar je što nisam ni fakultet završio, tako da džabe sam pravio pauzu. Ne znam i da li mi je ostala vera da ću ga završiti ikada, jer kao šta će mi, a opet s druge strane došao sam do 4. godine i bio sam vreme na budžetu i sve je bilo super i kao što ga ne bi završio. Ali ajde, druga tema ne bi. Ali šalu na stranu, mnogi stvari su uticale na to i sad neke su se dešavale i dok sam ja snimao, neke su presudile nakon, ali evo izvukao sam sad ovde neki redosled, ono šta se bar meni dešavalo i verujem i mnogima drugima, jer mnogo ljudi koji su snimali u vreme kada sam ja snimao sada nisu aktivni i mislim da bi se složili sa većinom ovoga što ću reći. Kao prvu stvar koju bih naveo, to je popularizacija drama. Iskreno nemam pojma da li se to dešava i danas, da li se ljudi dalje ovde svađaju i prepucavaju i na tome grade kontent, ali tada to nije bilo tako. Stvarno je kontent bio humorističan, lifestyle, svi smo se ovde dobro zezali, naravno bilo je hejtera, ali nikada nije bilo dozvoljeno i prihvatljivo javno svađanje, ružne reči jedni s drugima i slično. I u jednom trenutku, bukvalno preko noći se to samo promenilo, sećam se da se pojavio Vanimi, brzo nakon toga, ili prije toga, ne pojma sad ko je bio prvi šta, i Baka Prase i to su onako uveli na velika vrata kao jedan legitiman način da dolaziš do popularnosti. I mislim da je to bio prvi jak udarac na balkanski YouTube. Ok, bilo je to i u svetu, naravno, nismo
mi izmislili toplu vodu, ali kod nas je jako dugo održavan neki zdrav sistem. Sad, šta je na to uticalo ne znam, imali smo mi reality da je moglo tako nešto se gleda, da li su neki, da kažem, pametno primetili da to ljude zanima, da ljudi vole to da gledaju, pa su samo ubacili u svoj sadržaj i to je očigledno dalo rezultate. Ne znam, ali znam da se posle toga veliki broj kreatora zapravo ugasio, jer ja prvi više nisam osetio da je, ne znam kako da kažem, da je moj sadržaj adekvatan za platformu u tom trenutku, niti da je ono što toliko interesuje ljude, da su to teme kojima žele se bave kad ima vamo neka svađa koja je mnogo zanimljivija. I to je bila kao neka svetska ekonomska kriza kad ono nastupi pa pogasi pola firmi koje ne mogu više da posluju, tako je bila neka social media kriza gde je gomila kreatora ugasila. I već čujem Bogdana koji bi rekao da samo najjači opstoji, vjerovatno i u pravu. Treba se znati i snaći, ali ja samo konstatujem da se dosta nas, uključujući i mene, tu nije pronašlo ili snašlo, kako hoće da kaže. A onda sledi zanimljiva celina broj 2. To je što je nakon toga usledio cancel culture. Verovatno je to i povezano i uzročno posledično, ali manje više i smiješno što su bukvalno u isto vreme postojala oba ekstrema. Ovi koji će te cancelovati ako ih popreko pogledaš i ovi koji su u stanju preko svega i svih da gaze. I ne znam šta mi je gore. Ovaj cancel culture mislim da nas je toliko nepovratno uništio, kao da nam je skroz reprogramirao mozgove. Mislim da se više ne radi ni o nekom javnom mnjenju, da se sad mi svi bojimo šta će ko da kaže, nego da su nam već mozgovi toliko reprogramirani s tom političkom korektnošću da ne znam da li uopšte ima nazad što se toga tiče, jer vidim koliko je to uticalo i na filmsku industriju, na televizijsku industriju, koliko se stvarno više nikad neće praviti sadržaj koji je pravljen nekada. I neće sad da budemo ona baba koja priča nekad je bilo bolje nego sad, ali opet samo konstatujemo da serije i filmovi, šta god, emisije nemaju više stil humora koji su imali nekada. Sad da li je bio bolji, loši, nije ni bitno, samo konstatujemo da više nije isti. Veliki uzrok toga jeste cancel culture, jer ja prvi se sećam kad sam ono sedeo i pisao svoje ideje, razmišljao sam gomilu puta, ne smijem ovo da kažem, ovaj će se uvrediti, oni će se uvrediti više. Imam osjećaj kao da su ljudi dobili dozvolu da sve pogrešno shvate. I oni znaju da ti ne misliš što su oni izvukli, ali nekako što te ne bi razapeli. I zapravo od tih kao nekih zaštitnika, nekih ono ultra full ispravnih vrednosti, došli smo do najvećih bulija koji su zapravo bili ti koji uživaju da drugima nanose štetu. I onda kreće sljedeća celina i sećam se da ta reč nije bila dozvoljena da se kaže na YouTube-u. Ne znam da li smo je danas, ali korona će mi sad shadow banovati video. Uglavnom ona opaka bolest koja je vladala svetom i nismo smeli da izađemo iz kuće zbog nje. I u tom periodu se pojavljuje TikTok, ili možda i postoje ranije, nemam pojma. Uglavnom tada smo svi bili zatvoreni kod kuće, niko nima šta da radi, bilo je dosadno i pojavljuje se društvene mreže gde ti možeš da scrolluješ do besvesti. Jer su sve druge društvene mreže do tad bile kao imaš ljude koje pratiš i kao izlistaš šta oni rade i kad dođeš do poslednje kao to ti to, nema šta sad ti dalje, možeš samo da ideš da stalkuješ nekog drugog. A onda je TikTok doveo taj koncept beskrajnog scrollovanja, ti možeš sad ovdje sediš i mi možemo sad do sudnjeg dana ovdje da vrtimo i stalno će nam izlaziti nešto novo, ali nije to sad bitno šta hoću da kažem. Hoću da kažem da je kontent koji je počeo na TikToku bio jako interesantan jer poučen ovim dramama i cancel culture kulturom i svim, ljudi nisu znali šta da kreiraju i to se najviše može vidjeti u tome što su ljudi na tom TikToku u početku samo bukvalno igrali uz pesme, snimali kučiće, mačiće, prali kesice hrane pod vodom i prskali je se psolom i kao to je bio kontent i svima nam je bilo smiješno jer smo svi živjeli isti život, više nije bilo bitno ko se čime bavi, šta radi, gde živi, svi smo u svoja 4 zida i kao to je to, nema sad kao da gledaš na storiju da je neko na Ibici i taj što je bio na Ibici i Mikonosu sad sedi u krevetu koji ti, tako da svi smo u istom. I to mi je zanimljiva neka sociološka pojava jer moram priznati da je TikTok, ja čudno kažem TikTok, ne znam kako vi, da li kažete TikTok ili TikTok ili kako, nebitno. Moramo priznati da razvija neki novi smisao za humor koji se meni lično sviđa jer su ljudi počeli da se sprdaju na svoj račun jer kao cancelovat ćete me šta god da kažem ili će ako nešto ne daj Bože kažem protiv nekog izbiće drama, tako da mogu se sprdam na svoj račun i ne može me niko cancelovati što ja kažem da sam ružan, glup, toksičan, ljubomoran i tu su se ljudi upustili i krenuli da pričaju o sebi i to je iznedrilo skroz jednu novu generaciju kreatora jer su ljudi krenuli da se povezuju jedni s drugima u suštini u tim problemima i u sličnim stvarima koje rade. Ali uglavnom ima i jedna negativna strana što je TikTok stvarno srozao pažnju ljudi do beskraja. Tebi je pažnja ono kao 20 sekundi i kao idemo dalje. Taj neki nedostatak koncentracije mislim da je baš loš i možda bi sad bilo kao dobro da kažem kao mi smo svi sad u tome isti, sve nas je sjebao, ali moram priznati da mene stvarno nije i da meni je uvek YouTube i ova neka dugačka forma više privlačila, uvijek mi je bila više interesantna i uvijek bi pre poslušao nekog ovako pola sata da priča na neku temu nego milion ljudi pod
20 sekundi i to mi nekako, ne znam, bar meni, bar sa mnom nikad nije kliknulo. Ali ta nemogućnost da se ljudi skoncentrišu, mislim da će napraviti ozbiljne posledice i mislim to je jedna od bitnih toksičnih stvari koje su ove društvene mreže danas donele. Ali mi je takođe drago da vidim da su ljudi toga svesni i da se sve više ljudi vraćaju YouTube-u i da ponovo gledaju YouTube i da se to odrazilo na to i da kreatori ponovo snimaju za YouTube, da i njima to više prija i da vide da je zapravo tu istinska konekcija sa ljudima. I drago mi je da vidim i ti neki TikTok kreatori koji su odatle potekli, odatle izgradili svoju publiku, popularnost, sve, dolaze na YouTube i shvataju da je to stvarno neki novi nivo povezanosti s ljudima. Ali koliko ti to poremeti svest, ja sad kad vidim kao da imam 2000 pregleda na Reelu, ja pomislim kao propao je, a sećam se da je 2000 pregleda na YouTube bilo meni wow, kao 2000 ljudi je ovo slušalo. Ali mislim da je to zapravo imalo veću vrednost jer na YouTube-u ti moraš da klikneš na neki sadržaj da bi ga pogledao, dok TikTok ti ga ovako sam nudi i predstavlja i da je to sve onda neko izgubilo zapravo jačinu te emocije. Ja mislim sad ako ovaj video dođe do 2000 ja ću biti presrećan, a na Instagramu je to kao fail. Ali ono što želim da konstatujem na kraju ovog segmenta o TikToku, to je da je on stvarno doneo smenu generacija i da je ona dosta uticala na to kako društvene mreže i balkanska scena na društvenim mrežama, ako mogu tako da kažem, izgleda danas. I tu onda dolazimo do sledeće teme, a to su algoritmi. I to je najviše uticalo na kreatore, da li stare ili nove, nebitno, ali svi su nam toliko isprali mozak s tim koliko šta mora puta da se postavlja na svaku mrežu, 5 storija, 10 reelseva, 3 puta dnevno, u 2, 3, 8 uveče. I to je ono što zameram tim algoritmima. Kao super, jeste mi cool što mi kao izbacuje one stvari koje bi meni bile interesantne, ali s druge strane je uništio tvoju mogućnost izbora. Ti si kliknuo negde follow, ti si kliknuo negde subscribe i ti taj sadržaj ne vidiš. Ja bih možda i pogledao video od nekog koga pratim, ali taj video se meni ne pojavi. Jer taj neko možda ne igra po tim pravilima algoritma, nije objavio sad 2 nedelje video i sad je odmah kažnjen, kao ne, kao... Čemu? I svi smo bili pod uticajem tih pravila i ne kažem da ona nisu istinita, verovatno jesu i verovatno će ti sadržaj mnogo bolje proći ako ti slediš te neke smjernice šta algoritmovi vole, ali ono u šta sam ja uvek verovao to je da je bitno povezati se s ljudima, a ne povezati se s algoritmom. I ako je tvoj kontent dobar, iskren, autentičan, nekako ćeš pronaći ti put do ljudi koji vole takve stvari. I evo da bih ja ovde danas bio ispred kamere i pričao s vama, morao sam prvo u svojoj glavi da se oslobodim tih preporuka. Stvarno ne može da me zanima šta algoritam voli, jer ono što algoritam voli ja ne mogu da isporučim i to sam probao, video, ne ide. Mogu samo da se vodim onime šta ja mogu da dam, pa da vidim da li će to još nekome biti zanimljivo. Jer ako se vodim time šta algoritam voli, šta algoritam traži, šta algoritam želi od mene, onda neću kreirati ništa kao i do sad. Ako se vodim time šta ja hoću, šta ja volim, šta ja mogu da ponudim, koliko često mogu da ponudim, onda možda i bude nešto kao što je ovaj video danas. Sad trenutno mislim da je to jednom nedeljno na YouTube-u i da probam 2-3 puta nedeljno na Instagramu i TikToku. A smešno jer se sećam pre kad smo mi snimali, bukvalno je glavna tema bila ono tuđa mišljenja, kako se nositi s tim, šta ćeš ako te ljudi hejtuju, a sad kao je to palo skroz u drugi plan, već smo svi naučili da se nosimo s mišljenjima drugih ljudi, nego se mi sad bavimo nekim algoritmima. Kako se nositi s algoritmom, kako prevariti algoritam, kako se svideti algoritmu. Moguće da se mi time bavimo. Znači više se niko ne opterećuje. Ja ne znam kad sam posljednji put video neki video posvećen hejterima i tuđim mišljenjima, a zato mi drevno izlazi gomila nekih videa šta Instagram voli, šta TikTok voli, kako da te algoritam voli. Kao... Da li mi svi shvatamo koliko je to retardirano? I onda kad sam se već dotakao te teme mišljenja drugih ljudi, moram priznati da je tako prijalo biti odsečen od sveta. Biti u totalnom miru, bez tamo nepoželjnih mišljenja, bez storija, bez da te bilo ko nešto zagleda, komentariše, ništa, bukvalno ništa, jedna mirna nirvana, živiš svoj život, imaš devojku, ženu, dete. I to sam pričao u jednom reelu i TikToku da je meni mir baš bitan i to sam pričao još i ovde dok sam snimao pre 100 godina, da stvarno mislim da je za čovekovo mentalno zdravlje jako bitno da bude u miru i sa sobom i sa drugima, sa svojim životom, sa svojim izborima, bla bla. Taj neki osjećaj mira je i vredniji od osjećaja sreće. Jer sreća ne može biti neko stanje koje je kao konstantno, uvijek imaš neki uspone i padove, ali neki unutrašnji mir, to stvarno može biti stalno stanje i to kad postigneš mnogo obraćaš pažnju na to šta ti ga narušava i onda te stvari sečeš iz života, izbacuješ. A ovde na društvenim mrežama to ne može. Prosto ti ako si ovde osuđen si na komentare
drugih ljudi i nije ni bitno da li sad tebi to kao svesno ili nesvesno smeta, poenta je što ti moraš razviti mehanizme kako ćeš se nositi sa time. Da li si ti sad svesno sedao pa razvio te mehanizme ili se to samo nesvesno desilo, nije to ni bitno, poenta je da oni postoje i oni crpe neke određeni deo moždane energije, da tako kažem. Ali mi u svemu tome najsmešnija moja Vivi koja mi mene upoznala kad ja već nisam snimao i kada su već stvarno prestali ljudi da me zaustavljaju na ulici, ali se dešavalo par puta kada sam s njom da neko u radnji kaže kao jao, gledala sam te kad sam bila mala ili tako nešto. Ili dešavalo mi se isto tako na kasi da neko bude u fazonu kao nešto si mi poznat i onda meni glupo da kažem da nije s YouTube-a, nego isto budem u fazonu kao pa ne znam odakle je moguće. Ili na primjer Vivi ima mlađih brata i sestru pa neko njihovo društvo me se isto seća iz tog perioda pa je to bilo interesantno kao Vivi je sad sa mnom. Tako da bilo je zanimljivih situacija tog tipa, ali za sve to vreme koliko god meni prijao taj mir nikada nije nestalo nedostajanje za ovim, što je meni samo pokazivalo unutar mene da ja sve vreme znam da je ovo moj put, jer ovolika ljubav za ovim kreiranjem sadržaja i za komunikacijom s ljudima, to ne može biti slučajno, ne dobijamo mi to eto tako samo da bi imali. Znači sva sreća pa je meni fotografija i videografija i posao, jer ja tu svoju ljubav za sadržajem zalivam u poslu sa mojim klijentima, ali ova komunikacija s vama, sa ljudima, to mi je beskrajno falilo. Volim i kad delimo zajedno misli, neke stavove, kad vi meni onda kažete šta vi mislite, kad se zajedno smejemo, šalimo, to je bila baš lepa zajednica i verujem da se ona promenila, ne znam da li uopšte ikog više ima od ljudi koji su me nekad pratili ili ćemo sada da izgradimo skroz neku novu zajednicu, baš se radujem tome. Ali moram odmah i da kažem da sigurno neću više kreirati skečeve i teme, kako se pripremiti za prvi dan škole, jer kao prvo ja se ne sjećam prvog dana škole, ne sjećam se kako se pripremiti, eventualno kad bude Vukan krenuo u školu mogu da pričam iz roditeljskog ugla. Kao drugo, mislim da me više neće ni pratiti ljudi koje zanima kako se pripremiti za prvi dan škole i ljudi koji su me pratili zbog tog sadržaja, mislim da smo svi već sada odrasli i da imamo neke nove teme interesovanja i nadam se da će se moje teme interesovanja koje imam sada poklopiti sa vašima. I sada po ovim mojim smjernicama ulazimo u zaključak. Evo, među posljednjim stvarima koje sam želeo da vam kažem, to je da sam ja među vremenu mnogo puta i poželeo da snimam ponovo i snimao sam. Imam gomilu nekih vlogova sa putovanja koja nikad nisu ni editovana, nego tako stoji ovde u arhivi. Snimao sam svašta nešto, što će ostati nama za neke porodične uspomene, ali pored toga sam stvarno mnogo i radio, pogotovo u tom nekom periodu kada sam ušao s Vivi u vezu. Ja sam bukvalno radio ujutro od kako se probudim do uveče. Sećam se i kao mi smo na početku veze, treba da se upoznajemo, treba da blejimo. Ja radim ceo dan sve vreme, onda dođem uveče kod Vivi i to dođem sa laptopom i onda kao ona tipa gleda film, ja moram nešto da editujem. I to je dosta uticalo na to da umeđu vremenu ja stvarno nikad ništa ne objavim, jer sam uvijek bio svestan da kao šta imam sad pojenta da ja ovo objavim kad narednih 6 mjeseci opet neću ništa objaviti jer znam koliko ću posla imati. I to je baš bio jedan začaran krug konstantnog rada. I ajde, bio sam single pa sam mogao, ali kad sam ušao u vezu onda sam već krenuo i neke stvari koje nisu isplative da otkazujem, prosto drugačije organizujem taj svoj poslovni život jer ne može ti život biti samo posao. I evo i ovo je patilo zbog toga, iako je ovo isto nekim ljudima posao, super je kad ti se i posao i strast sklope, ali stvarno jeste teško kad ispadneš iz tog nekog ritma društvenih mreža, jer ja znam kad ne objavim story 2 dana, meni se treći ne objavljuje tek ništa i mogu tako da ne objavim ništa mjesec dana, a kad krenem da postavljam redovno, onda me to tako vuče jedno za drugim, pa kao nekako ide. I sad isto imam malo strahove šta ako izbacim 3 videa i opet nestanem. Sad imam i porodicu, i dete, i ženu, i mnogo ozbiljniji posao. Imam registrovanu moju firmu i moraju se porezi plaćati svaki mjesec. Tako da sam svestan da mnogo lakše mogu da se dese neke nepredviđene stvari zbog kojih bi možda morao da prekinem da snimam i to su sad neka pitanja koje ja nemam odgovor, moram da dam šansu i da vidim kako će sve to da se razvije i kako ću se snaći i stvarno se nadam da ću uspeti i da ću izgurati i da ću biti redovan jer ovo stvarno jeste moja ljubav. I za kraj, ako je neko tu od vas 40.000 od pre, slobodno pišite mi dole u komentare, zanima me šta mislite, gde ste, šta ste, kako ste, pišite mi pitanja nekako imate, teme koje želite da obradim, ali za sve i nove i stare ljude moram reći da sve ovo što do sada postoji na ovom kanalu ja neću brisati, nek to stoji, to je sve neki deo mog odrastanja, ali takav kontent neće više biti u budućnosti, jer smo svi odrasli, imamo nova interesovanja i delit ću sada to sa vama i nadam se da će vam se svideti. Tada sam kreirao kontent koji je bio u skladu sa mojim interesovanjima tada, mojim životom tada i isto tako će biti i sada. I ostaje mi samo da se nadam da će vam se svideti, a mi se vidimo sljedeće nedelje u 12 u novom videu. Poj! Skoro sam zaboravio na to. Vidimo se ljudi, ćao!